Zadrugara Zvezdana Slavnića u Šiša bar kod voditelja Marka Đedovića stigla je reality učesnica Anđela Đuričić. Ona je progovorila o odnosu sa svojim dečkom, ali i njegovoj bivšoj nevenčanoj supruzi Ani Ćurčić. Šta je bilo razlog nervoze, pitao je Marko. Svi događaje od prethodna dva dana. Kapisla je bila kad me je polio, sve to što sam vidjela, šta smo se raspravljali, Anino ponašanje, priče iz braka i njihove priče, njegovo vređanje nje, negde moje komentarisanje koje je dovelo do toga da imaju sukob, njegov odnos sa Majom. To mi je jedini upitnik, razara mi mozak to. Mislim da bi mu Maja bila jedna avantura u prolazu i to je to, a ona njega gleda kao muškarca s kojim bi bila. Mene to boli. A što se Ane i njega tiče, rekao je sve. Posle je došao, rekao da je izrečeno u afektu. Ja nemam. Ja neke stvari ne znam. Ispričao mi je neke događaje. Pre Aninog ulaska mi je pričao o njihovom braku i šta je bilo loše. Oni su se mnogo svađali, rekla je Anđela. Pa dodala. Ja iz Zvezdanove priče mogu da kažem da je ovo što je pričao Zvezdan donela. Donekle istina, glupo mi je da kažem da je tukla decu, ali on mi je rekao da ona ima problema. Ima malo tih psihičkih problema. Ona je onu noć krenula na njega, pa na mene. Neuračunljiva je, u trenucima prošla je Bog zna šta. Ja verujem da ima istine i kod jednog i drugog. Sad ko je tu koga tu kao ne znam, ali znam da je to bilo vezano za decu. Znao je da mi priča da je ona išla sa njim u kazinu, jer mu nije verovala. Znala je da voli da flertuje. On je meni rekao da se devojkom iz kladionice viđao u njihovom stanu. Kaže, kad deca odu u školu, Ana na posao, dovodio je u stan. Kad nisu tu, onda meni Ana kaže sinoć priču za 200 evra od te djevojke. Sad stanje. Sad je problem ti 200 evra koje je vratila bivšoj kombinaciji, a prijatelji su joj ti koji su joj ćutali za tu djevojku, rekla je Anđela. Ja ne znam da li ju je tukao ili maltretirao, ali mi je govorio za stvari koje da je ona tu njenu decu tukla. On će tvrditi da je ona idealna majka. Sad mene nervira što je polizao to. Ja znam što je rečeno. On je besan što je rekao. Zato sad poriče. Ja za tu priču znam pre nego što je ona ušla, dodala Đurčićeva. Kakav je vaš sad status? Gdje je granica? Pitao je Đedović. Mi smo u vezi, nismo ni raskinuli. Ja sam pukla zbog toga sa Majom. Šta da kažem, nema mi granica. Dajte nam Orajsko ostrvo i moram da pozdravim Bungi Štim. Bio je tema u 4 ujutru, a za drugari neki nisu bili tema. Hvala što šaljete, što verujete u nas, nastavila je Đurčićeva.